morat ću i tebi složi da imaš gore. A sad nema jebi. Dobro, ne znam kako složi. Da, sad nema. Ne, jel svijetli crveno? Da. Onda snimam. Došao s posla, nisam popio ni guc vode i umira. Da, ja se tamo krenem i... A kaj si ne staviš rukavice? Što? A imaš i čizme? Ma imam, a to mi je posuđe kum. Aha. Mene ti je nakon posla vožnja laganica, ono, zato kaj... Da. Kad crkneš onak nakon... Isu, jesam za... Iscurilo mi gore, ako znaš, možda kod vočnjaka. Dobro. Ali sa druge strane, znači ne sad kad dođem tam na kraj pa samo ravno. Nego? Sa druge strane, taj baš lijepi šoder i makadam. Da. Da, to ima lijepo sad. Ajde, pa mislim da posnimimo neke malo. Pa kaj ga nizbrdo, sam ga je zaguraj dolje. Ne mogu ga okrenuti, viš. Ha? Pa spusti ga na rikvers dolje. A kako će ne okrenuti? Pa dolje. Pustiš se sam dolje, laganini. Ček da vidimo, će moj upalit. Ubaci u drugu! Ubaci ga u drugu! Da, ne mogu biti da guram. Čekaj, da te zaguram.
krivo sam skrenuo. Ja ti išao gore. Kaj tu ima? Tu je prije bilo kredjeno, tu je sve bilo pobošeno. Ma da. Sve, nije bilo ništa. Samo ove vinograde bio, sve ravno. Jebeno, bilo je dobro za vožnju. Tu ovo cijelo polje smo se tu vozili. Sto neko vozi skvadu? Mogu. Evo te. Ko deda sam, znači nešto nakon posla, toliko nemam koncentracije. To. Skoro sam sad dolje opao. Ozbiljno. Sam mi je iscurila prednja. I baca me stalno na stranu pa me na zadnji digne. Da. Malo sam gore. Više u kosu ide. E, žedan sam ko pasa, uzao sam si malo vode. Ma ja isam nju za vode. Ti si car. Ne znam, možemo Dina točit. A ja mobit, ali nemam pare, jebote, dolje je dućan. Možemo najbliže sad Tifon. Ali i tamo je dolje da dućan, ona prehrana. Ali nisam si pare uzao, imam na mobit, ali inače ono beskontaktno, ali nekad me zajebava plaćanje, kuš. A nema veze, idemo laganini. Di ćemo? Ne znam, ja sam mislio da su tu pokosili, sve tu je bilo baš predljeno. Mm. Sve ko tamo što je pokosio, tako sve je bilo, cijelo polje. Možemo ako hoćeš dolje negdje tipa da tam prođeš da te posnimim malo. Kroz šumu? Sad ali ima još ovih lokva, ono iza zavoja naletiš na blato. Joj, tog sam se stimao, mislim da će pas negdje. Mm. Pa tak je mene, išao sam iza tebe. Da. Gledam, neću biti preblizu, naš da te ne... Da se ne zabijem još od tebe i iza zavoja tamo skrećem i samo mi prednja iscuri dolje. Tako i meni isto. Sam spustio nogu na vrijeme. Znači dobar ti je motor, vrh, prekrasan je fakat, nove plastike. Kaj pićemo dalje, laganini, a? Možemo proći. Ali ko beba. Ja znam gdje je Tifon. Dobro. Možemo tam nisam bio 100 godina, ba. Ajde, idemo laganin. Ja.
ni ne znam. E! Ja za ovaj put ne znam. Ja mislim da sam ja puno teško. Mislim i ja. Thank you.
Ja uopće ne znam ovaj put. E, zabio sam se takvu rupu. Znači, zabio sam se takvu jednu rupu da sam mislio da ću izletit. Znači, kad smo se spustili ono dolje strmo, točno sam pogodio u sredinu dolje nakon tog. Znači, mislim da ću letit preko, uopće nisam očekivao. Šo? Ne, taj put odličan. Ne, super je. Mislim da sam jednom išao uzbrdo, ali... A tam ima još jedan dio ovako baš. Hvala. Veliki baš. To bomo drugi put. Može.
Pićem ja doma. Čujemo se.